kaže da nije, ne bi volio. Ajde, idite mi po... Ajde, dajte pismo. Ćubo! A gde mi je Ćuba? A što? Šta? Što mi ljudi spada te kolena? Ljudi mnogo gore stvari rade ovde, pa... A ne znam. 100%. Tamo nešto. Udario. Pa ne varam da su ga diskvalifikovali. Znaš? 100%. Pa ne varam da su ga diskvalifikovali. Nema šta drugo. Oti požem. Čitaj, jel? Ne mogu odmah. Diskvalifikacija. Zadatak da je završen. Opa! Aj, skupi se. Aj, samo ugasi tamo onu trojku, Stif. Ko je stigao? Stigao je ko nije. Kaži ljudi, ajde, znate kako ide. E, moram se čitati pismo. Čitaj, čitaj, čitaj. Ajde, gasi, da ne se. Čudite! Drage elito. Imamo jednu lepu vest koja će posebno obradovati jednog od vas na ime Munjeze Postujek po treći put! Gde ste? Hvala. Juče se rodila Bogdana, teška 3 kila i 600 grama, dugačka 51 santim. Sve je proteklo u najboljem redu i bebe i mama su dobro. Munja, čestitim od srca, a ovo ti šalju tvoji roditelji da se malo počestite. Veliki šef! Ide gol! Pampuna! Mama, kuvam, sestra rođena, bre. Hvala, bre. Dušice, nadam se da si super, da je beba dobro, video sam ovde. Mama i tata, volim vas puno. Teodora, volim vas uja. Mihajlo, volim vas uja najviše na svetu. Hvala, izvolite. Aj, Terze, ti. Slatko da... Volim vas uja najviše na svetu. Stanite, stanite. Stanite, stanite. Ej, stanite. Stanite ovde, sve na sto, stavite i to je to. Daj samo meni kafu, vi uzmite ostalo. To je meni. Hvala puno. I kafu da vam uzmite. E, ovo, ajde. Živi, zdravi ti. Uzimaj stoci. Ja sam čitao pismo. E, ja sam čitao pismo. Ej, slatko jedite ovde. Slatko ostavite tu. E, ja sam čitao pismo. Ovo je za Munju. 29. Ej, stavite tu, slatki. Ja sam čitao pismo. Munju. Ej, ja sam čitao pismo. Uzmite vi sebi ima. Ej, ja sam čitao pismo. Dakle, živa i zdrav. Ej, ja sam čitao pismo. Uzmite vi sebi ima. Čaj, ludilo. Evo ti, čaj. Ej, ja sam čitao pismo. Hvala puno. Hvala. Ja sam čekao. Ovo je najbolje što je čekao. Voli vas, uja. Još jedno. Ćao. Hvala. Hvala puno. Čestitamo. Čestitamo. Hvala puno. Hvala vam. Ej, ja sam čitao pismo. Hvala. Hvala puno, Miljana. Ej. Hvala. Hvala. Ujo moj, čestitam. Ja sam čitao pismo. Te najbolje. Hvala vam ljudi, još jednom poslužite se šta da vam kažem. Ovo je malo ovako. Kad bude moje, bit će gas. Srećno. Drago mi je da sam ja to pročitao, brate. Hvala, gale. Hvala još jednom. Ljubi vas uja puno, ljubi Teodora. Volite uja. 51 centim. Sve me. Gde si čuma? 51 centim. Čestitam, brate moja. To je 29. danas, jel? 29.